Elenu. Eto tamo ima Diamonda, sad ćete vidjeti, ja sam ovdje napravio mali ulaz, a ispod su sve TNT-evi. Ovdje ima Diamonda, vidite da su sve ispod TNT-evi. Samo ovdje, vidite. Sad ja brzo to da vratim, to nisam ne bi posumnjala. Će ona dođe u svijet i ne znam kakva će njena reakcija. Ostavimo da je dan. Sad ćemo da je sačekamo, pa kad dođe vidimo se. Samo ljudi maknemo creative, ona će da dođe sada. Survival. I mi ćemo da je kažemo onako kao da uđe, tu ima Diamonda, ja nemam hrane, pa kao. Elena, vidi Diamond! Šta? Creeper!